81 kg. U crvenom uglu iz Novog Sada, Saša Milovac. Ostala do kraja ovog 60. izdanja Zlatne rukavice, a sada je na redu meč poluteške kategorije, odnosno do 81 kg, a u crvenom uglu momka koja trenutno možete vidjeti u kadru, Saša Milovac iz Srbije će boksovati protiv Lea Cvetkovića iz Hrvatske, koji će upravo se izaći u plavoj opremi. Tako je, inače, Saša Milovac je član bokserskog kluba Bačka iz Novog Sada. Trener mu je Milan Baja Milovac, inače nisu u srodstvu, iako su prezimenjaci. Za ovaj meč su se pripremali 10 dana, specijalno u Banji Koviljači. Bili su gosti bokserskog kluba Rokica iz Loznice. Tamo su sarađivali sa Draganom Vasiljevićem, nekadašnjim osvajačem bronzane medalje sa evropskog prvenstva, kasnije i nacionalnim trenerom. Bilo je tu još nekoliko boksera koji su zajedno sa Milovcem se spremali, zapravo pomagali mu kroz sparinge da izbrusi formu za ovaj turnir. I Saša Milovac je prethodnog dana zabeležio pobedu u jednom, zaista ovako da tako kažem, teškom meču, ali došao je do pobede zaslužene u borbi protiv, evo sada ćemo da pronađemo i taj podatak. Upravo Gala Šmita iz Slovenije, bio je to jedan ovako žestok pokušaj, ali ga je Saša Milovac dobio jednoglasnom odlukom sudija 3-0. Evo sad upravo vidimo i Lea Cvetkovića, koji je također ostavio odličan utisak u dosadašnjem toku turnira, dve pobede. I bio je jedan od zapaženih boraca u dosadašnjem toku turnira. 60-40, 60 mečeva, 40 pobjeda, samo 19 godina, talentovan borac. Kao što smo već rekli, kategorija do 81 kg, normalno da bokser je očekivan, očekivali smo malo ipak mirniji početak, ali vidimo ipak oba boksera su krenula poprilično agresivno. Pa kao što sam i rekao, u prethodnom meču protiv Šmita, Milovac je zaista razmenio dosta udaraca, a isto je to se odnosi i na Cvetkovića. Uvedio je Filipa Stankovića iz Niša i prethodno je imao za rivala boksera iz Slovenije u četvrtfinalu, isto dosta razmenjenih udaraca, žestok kokoše. Tako da me možda i ne iznenađuje takav start jednog i drugog boksera. Radi se o tipičnim fajterima, jako je reč u kategoriji do 81 kg, poluteškoj, za koju i to trebam da kažem, svojevremeno i vrhunske asove. Počevši u staroj, većoj, široj državi, Mate Parlova, legendarnog, a s ovih prostora, naravno, najtrofejnijeg srpskog borca, Slobodana Kačara, pa njegovog brata Tadije, Dragomira Vujkovića, koji je tu u žiriju, upravo i Damir Škaro, koji je boksao nekad za reprezentaciju Jugoslaviju, i u poluteškoj kategoriji osvojio medalju u Seulu, olimpijsku bronzu. Također, jedan od asova te kategorije, a imali smo i olimpijskog pobednika u toj kategoriji, Antone Osipovića, 84. Mate Parlov je bio 72. u Minhenu. I naravno, Slobodan Kačar, 80. u Moskvi. Trofejne kategorije za ove prostore. A evo da se vratimo u borbi. Krenulo je oštro, ali evo sada jedan i drugi su malo, da tako kažem, spustili tempo. Da, jednostavno moraju do toga dođu, ne žele opet ni da se izmore, a jedan udarac u ovoj kategoriji može mnogo toga da reši. Upravo tako. Za sada ovde obiluju klinčovi. Nekako ne usuđuju se na... Idu na malo duže razmene, ali pokušavaju ovde... Malo više rizika od strane jednog i drugog boksera ovde sad malo u ovim akcijama. A imali su sreće da nisu sledile kontre. Da, nekako kao da nisu dovoljno
ušli koncentrisano u ovaj meč, jer nisu iskoristili svoje prilike, a bilo je dosta i za jednog drugog boksera. S obzirom da je bilo nekoliko stihijskih napada, slažem se, i s jedne i s druge strane, gde je protivnik mogao iz kontre dobro da profitira, međutim, jedan i drugi to nisu iskoristili. Dostalo je još nekih 20-ak sekundi do kraja ove runde. Nekako veoma ujednačena borba. Dosta inicijative, ne dosta čistih udaraca koje bi mogli da... Tako je, više promašaja. Dosta pokušaja, ali dosta i promašaja u ovoj prvoj rundi s jedne i druge strane. Da li je to bila i posledica umora? Davor Cvetković je ovo treći meč. Milovcu drugi, upravo sad vidimo Milana Baju Milovca koji mu daje instrukcije. Daje instrukcije Saši Milovcu. Saša Milovac je inače učestvovao na šampionatu Evrope u Bugarskoj pre dve godine i nažalost takmičenje je završio posle prve borbe, ali bio je to period za srpski boks kada je bio bremenit raznoraznim problemima, pre svega finansijske prirode, nije bilo sredstava za obezbeđivanje adekvatnih priprema, nedovoljno spremni bokseri su vrlo lake bili žrtve njihovih protivnika na velikim šampionatima i čini mi se da se u tom smislu nešto menja. Nedavno je promenjen rukovodstvo, na čelo Saveza je došao nekadašnji bokser i šampion Nenad Borovčanin, već je uveo neke promene. Za vrlo kratak period je održao dva puta pripreme i ovo je drugo učešće reprezentativaca Srbije na turnirima. Prethodno su iz Skoplja doneli, ako se ne varam, tri zlatne i jednu srebrnu medalju. To je sasvim solidan rezultat. I evo sad ovde već imamo dve zlatne medalje, a verovatno će ih biti još na meču šampiona. Da, nadamo se da će početi da ih donose. Da se menjaju neke stvari. Imali su pripreme u Makedoniji specijalno za taj zlatni gong u Skoplju, potom na Zlatiboru za meč šampiona i krajem godine se planira jedan spektakl, bar je tako nagovešteno, da bude vraćena jedna tradicija mečeva između reprezentacije i izazivača koju obično sastavljaju novinari, gde bi se izabrali najbolji bokseri, potom otišli na bazične pripreme. Bar su to neki planovi koje je preneo Nenad Borovčanin, vidjet ćemo. Treba ga zaista podržati, mislim da su to dobre ideje koje bi uz dobar rad stručan za jedan period vratile boks na ovim prostorima na onaj nivo koji su barem približno nekad imali. Evo sad vidimo ovde malo jedan zahvat. Sudija Danilović u ringu iz Beograda je ovde opomenuo Cvetkovića za saginjenje, ali naravno i Saša Milovac je napravio faulu, mada iznuđen, s obzirom da se Leo Cvetković više sagao nego što je to dozvoljeno. Evo sad opet čini mi se ovde jedna malo rizična razmena udara se i s jedne i s druge strane. Da, veoma rizično razmena. Sad dosta propadanja otvorenog garda i... Čak su i jedan i drugi bokser primili po solidan udarac. Baš zbog toga nekontrolisanog napada. Ali naravno to može zaista da bude i posledica umora. Ipak Cvetković tri meča u tri dana. Radi se o mladom bokseru. Ali bez obzira... Da, pitanje je koliko je bio spreman za sve ovo. Pokazao određene kvalitete u četvrtfinalu, polufinalu, ovde mnogo ispod tog nivoa koji je bio pokazao i čini mi se da je pre ulaska u ringu za mene barem važio za nekog blago favorita, međutim, evo to nije do sada potvrdio u ringu, naprotiv Saša Milovac, iako i on imao i uspone i padove u dosrećnom toku ove borbe, ima blagu prednost. Ovde Milovac, Cvetković pokušava da uspostavi neku inicijativu, probao je da satera ovde Milovca u ugao, ali nije uspio u tome, a sada Milovac zadaje jedan baš lep udarac. Još jedan dobar. Ali evo sada i prima i to je ta posledica tog otvorenog boksa. Poslednjih 10 sekundi. Vidi, dva dobra udarca sada Milovca u samom finišu. Da, ali potom i on primio udarac. Primio je i on, tako da je to opet još jedna runda koja je protekla sa mnogo rizika i s jedne i s druge strane, često spuštenog garda, nasrtali se jedan na drugoga i više promašivali nego što su pogađali, što je sreća iz jednog i za drugoga.
izjednačen meč. Vidjet ćemo, mislim da će najteži zadatak imati sudiju ovde da se odluči ko je bolji. Da. Ali naravno ostaje nam još ta treća runda gde bi trebali... Tu bi trebalo da se i odluči. Evo vidimo taj moment ovde kad se sagao Cvetković. Vidjet ćemo, evo, to je osma borba. Za sada najveće umeće po nama, barem naravno nismo mi u žiriju, ostavio Dušan Janjić, pobedio je Mutu Karagea iz Šrilanke. Jednoglasnom odlukom sudija demonstrirao zaista pravu boksersku umeće. Prosto protivniku nije dozvolio ni gram nade da se razmakne u ringu i za sada je najbliži, s obzirom da se radi o žiriju gde su sve sami šampioni umetnici boksa, da, koji sigurno vrednuju te kvalitete, tako da su za sad šanse Janjića velike da dobije najvredniji trofej, ali naravno da sačekamo, imamo pored ove borbe još dva meča i to očekujemo zaista veliko uzbuđenje u ringu, tako da Dušan Janjić bi u tim bokserima mogao da dobije potencijalno ozbiljne konkurente. Da, ali naravno ima tu je i Sandro Poletan koji je ostavio takođe. Jasno, i on je dobar utisak ostavio i pritom imao upornog Venka Aljaža, koji je Slovenca, koji je zaista bio fizički dobro pripremljen, pokušao sve da ugrozi rivala, naravno u tome nije uspeo jer je Poletan bio mnogo, mnogo spretni. U ovom meču ovde se nastavlja, čini mi se, ista meta, isto ostojanje. Jedan i drugi igraju otvoreni karata, s puno rizika, ponestalo im je snage. Evo sad jedan levi kroše Milovca. Kao da jedan sačeka, pa smenjuju se tako. U razmeni udaraca, da, više promašaja nego dobrih pogodak. Evo sad na konačno lepa kombinacija, ali odmah i Cvetković vraća. Prvo Milovca, pa Cvetković, jedna lepa kombinacija ovde. Naravno, odmah to nagrađaju na aplauzu. Sad je onda Leo Cvetković probao da se izvuče iz klinča i da uputi udaraca, ali ipak do toga nije došlo. Nešto više od minute do kraja ovog meča, koji je takođe veoma, veoma izjednačen, samo smo jedan ovakav meč imali od početka finalnih rundi, finalnih mečeva, ali evo sada pokušava nekako Cvetković da stekne možda tu odlučujuću prednost, vidjet ćemo da li da, ćemo da, to... Da ostavi taj bolji utisak na samom kraju. Ali evo, i Milovac mu ne ostaje dužan sad. Vidjet ćemo malo i podrška publike na strani, pretpostavljamo Milovca. Evo sada isto još jedan udarac Cvetković, ali vraća Milovac. Tako je, vraća. Evo u samom finišu ovde malo. Sad ćemo da vidimo da će biti brojanje. Da, brojanja, ovo već možda bude opasno. Sudija broji. Verovatno on ipak najbolje zna. Mada je tu bilo posljedice i udarca, ali možda više premora. Milovca malo izgubio ravnotežu. Ali to sam dobro i teo da kažem. Dobro ali... je, dobro je što se tiče sudija da mu da ga ovde poštedeo nekog većeg iskušenja, ali ovo sad može da bude i ključna prednost za Cvetković. Da, pogotovo zato što je Cvetković uspao nekako da bude aktivniji, dostavi možda malo bolji utisak i pre ovog knockdowna u ovoj rundi. Pa pripremio je prosto tu situaciju sa nekoliko kombinovanih udaraca i taj udarac koji je poslao na pod Milovca, ali naravno on je odmah podigao se, smatrao čak i da nije trebalo da se broji. Kraj meča, vidjet ćemo. Moguće da ovaj detalj, ovaj knockdown odluči pobedu. Da, veoma je moguće. Bio je jednačen meč. Tako da evo, već su spremni borci na proglašenje, pogotovo Cvetković. Poluteške kategorija, naš osvrat koji večeras s jednom mislom odlukom sudija, Vladimir Gaola, Leo Cvetković. I Leo Cvetković ovde triumfuje i donosi Hrvatskoj zlatnu medalju, on je jedini predstavnik Hrvatske. Pa eto, čini mi se da je ovaj knockdown finalnim mečevima i dobio, ali ipak dobio sa rezultatom 3-0. Tako da očigledno su sudije procenile da je ipak on bio bliži pobedi u one prethodne dve runde.